Ja ću zamoliti moje kolege iz režije da se fokusiraju na Anu Radulović. Zašto? Zato što je Ana Radulović večeras u fokusu. Zašto? Ja ću prići ovde da ti možeš da vidiš, ako možeš ti da snimi, ili ajde ovde ćemo ovako. Kako je ovo skriveno kamerom? Ajde ti, molim te, snimi. Šta ovde piše? Možeš li uhvatiti to? Ovde ovo malo. Dakle, piše šta? Srećan rođendan. Ana, tebi rođendan pada u trenutku kada naša emisija je na pauzi. Da. E, i prijatelji Just the Sport su, eto, pošto će verovatno možda u tom trenutku biti na nekom godišnjem odmoru. Jo, gledali su kad sam pričala. Izvoli, Mila, ovo je za tebe. Jo, Bože. Poslali su ti ovaj prelep aranžman. Vidiš, oni znaju da voliš torbice. Ti opet samo izbaciš cveće, staviš kajiš i nađeš kod torbicu. Viš kako lepo. Ja sam sad izgubila. To ti je poklon, Mila. E, izvoli ako želiš da pročitaš ovo. Jo, pa kako ste bezobrazni? Pa nismo bezobrazni, ljudi su ti s rođenosti. Nemoj plakati, ajde. Ne mogu da čitam sad. Ajde, moći. Ajde posle, idemo da idemo. Misliš da se ne provali da ne znaš da čitaš, jeli? Pa ćeš ja da pročitam ovo s tebi. Draga Ana, odnosno Živka, Floresita ili kako god već, u životu broji osmehe, a ne suze. Hvala vam. Evo već krećem da brojim. Broji starost prema prijateljima, a ne po godinama. Ali ne, ali meni to nikad nije desilo. Srećan rođendan, volite tvoj suport. Pozdrav za našu PZD porodicu. Ljudi, hvala. Ja mogu da se rasplačem za 3 sekunde, ovo stvarno nisam očekivala. Snimi suzu, snimi suzu iz lica. Ovo stvarno nisam očekivala. Roman Sreće u njoj piše. Tvoju ruku, tvoju burmu drugoj dajem, aj zoka liju kiša, ej. Krije suzu iz lica. Zato što su gledali emisiju kao i svaku što proprate, sve što kažemo i ja sam rekla kako mi je krivo jer nikad u životu nisam rođendan proslavila u školi, tako ga neću proslaviti ni sada u emisiji. Ali evo, hvala vam puno i veliki pozdrav i poljubac za Just the Sport i za sve vas koji ste znali to da će da se desi, a niste mi otkrili. Ja Boga, mi je znao ništa. I molim vas, idemo sada na prvi. Ja ne znam ni kada ti je rođendan. Kad ne ide emisija. Kako? Kad ne ide emisija. 2, 4, 40, 44. Idemo na prvi pregled. 22, to je meni, 22. septembra. Ne, kako? 7, 22, 27, 29. 22. jula.